iz Pekinga. Dve srednje stručne škole, elektrotehnička škola Nikola Tesla i građevinska škola Neymar, potpisale su danas ugovore o dualnom obrazovanju sa javno-komunalnim preduzećem Naisus. Gledamo prilog pa uvodimo gost. Po pet učenika obrazovnih profila električar, elektromonter mreži i postrojenja iz elektrotehničke škole Nikola Tesla, kao i rukovalac građevinskom mehanizacijom iz građevinsko-tehničke škole Neymar, dobit će priliku da kroz rad u Niškom vodovodu steknu praktično znanje. To je potvrđeno potpisivanjem ugovora o dualnom obrazovanju između ovih dveju niških škola i Naisusa. Ova saradnja smatram da će biti dvosmerna. S jedne strane, zahvaljujući preduzeću, mi imamo mogućnost da učenike pošaljemo na praksu. Moram da napomenem da je realizacija praktične nastave na obrazovnom profilu rukovalac građevinskom mehanizacijom stalna, ali ćemo na ovaj način moći da od 1. septembra 2022. godine za ovu generaciju učenika pokrenemo i ovaj proces koji će omogućiti da na još jedan kvalitetniji način pohađaju praksu. Potpisali smo ugovor za po pet učenika za električara i pet učenika za elektromontera mreža i postrojenja i ovo je jedna divna veza roditelje i budući, znači ovo je saradnja za ovu generaciju, ali očekujemo saradnju i za sledeće generacije. Dualno obrazovanje je dobra prilika da se dobije gotov kadar nakon srednje škole. Dualno obrazovanje je prava prilika za naše mlade ljude, ali je prava prilika i za IKP Naisus kao društveno odgovorno preduzeće i kao preduzeće koje misli na svoju budućnost. Misleći na budućnost naših ljudi, naše omladine koje će se školati upravo za profile koji su nama potrebni, mi mislimo i na ovo preduzeće koje treba da ima budućnost u izgradnji, a pored svoje osnovne delatnosti održavanja i pored, naravno, distribucije vode. Izgradnja je vrlo bitna kao jedan naš veliki prihod i u tome, iskreno rečeno, što izgradnjom mi gradimo mrežu za sebe koju posle održavamo, a mi znamo da smo mi najbolji izvođač, kako sam već napomenuo, tako da ovi mladi ljudi će dobiti jednu pravu priliku da steknu pravo znanje u pravoj firmi i da sutra se ovde zaposle. Iz JKP Naisus kažu da postoji potreba za majstorima, monterima i mašinistima i da se nadaju saradnji sa svim školama i kursevima koji obrazuju ovakve kadrove. E, ovo je tema o kojoj pričamo između ostalog. U nastavku moj gost, direktor elektrotehničke škole Nikola Tesla, Nebojša Sokolović. Direktor, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, lep povod za gostovanje između ostalog je i ovo potpisivanje ugovora sa Naisusom. Tako je, javno-komunalno preduzeće Naisus je prošlo postupak akreditacije. U prethodnom periodu su izrazili raspoloženje da u dualu školujemo zajedno đake. Proces akreditacije nije jednostavan, ima svoju proceduru, ali su oni uspešno prošli proceduru i danas je došlo do tog trenutka da svečano potpišemo ugovor i da omogućimo ovoj generaciji učenika koja se upisala da u svom školovanju imaju i taj aspekt, da uče zahvaljujući našim partnerima koji su prikazali jednu društvenu odgovornost, kažem, jedno niško preduzeće koje će nama pomoći da edukujemo decu, da upišemo bolje učenike, jer će ti učenici imati ugovore, sigurnu praksu i mogućnost kada se ostruče da se i zaposle. Eventualno i zaposle, da. Da. Danas smo baš pričali sa direktorom. To jeste cilj jer je njihova starosna struktura i drugih preduzeća u Nišu mahom, da tako kažem, u nekim godinama odmaklim i potrebne su nove snage, nova znanja, a ta znanja su daleko i veća ako se stiču i u školi i u toj kompaniji. Dobro, i šta se to konkretno znači? Tamo će pet vaših učenika ići na praksu, ili tako? Reći vam, pošto mi imamo dva obrazovna profila u planu upisa za ovu godinu za koju su oni iskazali interesovanje, to je obrazovni profil električar i obrazovni profil elektromonter mreže i postrojenja. Oni su iskazali interesovanje i podršku i danas smo potpisali ugovor za pet učenika za obrazovni profil električar i pet učenika za elektromontera. Znači 10, dobro. Što znači da u tom odeljenju, oni su sada u prvom razredu, sada stiču veštinu u našoj radionici, u školi. Znači sve ono osnovno što je isplanirano planom i programom, a onda će u drugom razredu, pre početka drugog razreda, obavit će se intervjui,
gde će se oni upoznati sa učenicima i sa roditeljima, takođe učenici sa kompanijom, i onda će se profilisati koji učenici idu u koju kompaniju. Jer osim ove kompanije imamo još neke i onda se vrši selekcija ko gde odlazi. Dobro, i šta sad oni dobijaju na ISUS-u? Jel oni imaju mentorstvo tamo? Tako je. Imaju mentore njihove, ali tako? Na ISUS ima, znači već su njihovi stručni radnici prošli obuku mentorstva i dobili zvanje instruktora, gde su se izedukovali iz pedagoško-metodičkog rada sa učenicima, sa učenicima koje se, kažem, budu opredelili ili koje su, budu odabrani od njih, jer je to različit po pravilniku način selekcije. Oni potpisuju ugovor, odnosno sa roditeljima tih učenika, i ti učenici time stiču pravo i mogućnost da idu na praksu kod nje. Ti učenici su znači pod budnom brigom i naših koordinatora koji su raspoređeni iz škola, dobro. Koji je i taj znači nastavni plan i program, i naši koordinatori su upravo prošli zajedno sa inspektorima organizacije, odnosno inspektorima rada, prošli su sve tačke, znači i sva mesta učenja kroz rad u komunalnom preduzeću na ISUS, utvrdili su da li ima rizika ili nema rizika, koja su znači mesta potrebna da se izuče sva ta znanja, i onda će učenici znači na tim radnim mestima kontrolisani našim koordinatorima prelaziti ta određena gradijela, sticati znanje i veštine, odnosno kompetencije, kako se to lepo zove, i praćeni tim instruktorima koji su iz kompanije. Iz NISUS-a. Tako je, tako je. A kojih ocenjuje? Ocenjuje koordinator vaš? Znači, oni vode dnevnik rada, naš koordinator ih obilazi i on ih ocenjuje, jer naravno instruktori nisu kompetentni da ocenjuju. Oni daju svoje, da tako kažemo, mišljenje. Tako je, neko formativno ocenjivanje, da li je on vredan, radan, šta je savladao, i onda zajedno sa profesorom se otprilike dođe do te neke ocene i o vrlinama i o stavovima učenika, o tome koliko je on pedantan na radnom mestu, koliko je poslušan. To su sve različiti aspekti, osim onoga što je on naučio da radi. A to što je naučio da radi, jako je bitno da se i to kaže po završetku školovanja, znači trogodišnje školovanje, polaže se završni ispit, to je znači po novom završni ispit. To je obrazovni profil sa standardima kvalifikacije i on sad treba da dokaže te kvalifikacije, odnosno koje kompetencije steku. I naravno da je eksterni član te mature upravo instruktor. Da li je to iz kompanije JKP ili neki drugi kolega iz neke druge nezavisni, svejedno učenici moraju da znaju to što je predviđeno planom i programom. I ta matura se, znači, odnosno završi ispit, ozbiljno, veoma ozbiljno polaže, traje nekoliko sati, može da se obavi završni ispit i u kompaniji, ukoliko poseduje sve mogućnosti, ali se najčešće do sada, znači, radilo kod nas u školi, jer mi smo, mogu da kažem, jedna od retkih škola, možda jedina u Srbiji koja ima sve makete i sve uslove da se taj završni ispit polaže u školi. Mi imamo uslove da se i školovanje radi i van duala u školi, ali to školovanje nije tako kvalitetno kao kad se uradi u dualu, a i jednostavno taj aspekt zajedničkog delovanja na učenika i formiranja njihove svesti sutra za svet rada ne može da se obavi samo u školi. Jeste, pa i nekako slažem se skroz. Neka ostati atmosferu malo i u firmi. A zaradit će neki dinar, šta će naučiti. A to se plaća? Naravno, plaća se. Aha, to niste rekli, to je važno. Naravno da je važno, jer i to opredeljuje roditelji učenike. Plaća se ta praksa, plaća se naknada za prevoz, dobijaju radna odela koje koriste, u tom plaća se topli obrok, odnosno naknada neka za užinu. Tako da je sve to plaćeno. To je predviđeno zakonom o dualnom sistemu obrazovanja, gde je nekih 70% od minimalne cene rada
je se isplaćuje učenika puta broj sati koji je provede na praksi. Tako da to može dobro, vrlo lako da se izračuna. Dobro, to je više struka koristi i za školu, i za džaka, a i za kompaniju, da vam kažem. Od 8 do nekih 11-12 hiljada. Pa dobro. Pa da vam kažem, znači, ovi najbolji učenici koji se jako muče i da dođu do određenih stipendija, stipendija je negde 5400, ako se ne varam, ako nije, a studenti dobijaju 8400, a naši đaci u trogodišnjem obrazovanju dobijaju 11000, uče i stiču mogućnost i bit će zapošljeni. Tako je, i kompanija dobija radnika odgovara, kroji radnika po njihovoj meri. Stara je priča, odnosno mi smo zato i ušli u taj sistem obrazovanja, jer su se nama, odnosno i meni kao direktoru, odgovornom licu, obraćali kompanije sa pitanjem da li imate nekog dobrog učenika koji je stekao određene kompetencije, da ga zaposlimo. Ja kažem, a dobro, gde ste vi da zajedno utičemo na njegove kompetencije i da on stekne znanja koje su potrebne. Iz tog razloga smo se vratili, nismo ništa mi izmislili, mi smo imali taj dualni sistem obrazovanja, samo se nije tako zvao pre nekih 30-ta godina, ali dobro, sada se to moderno, tako zove. Pa dobro, nije se plaćalo koliko se ja sećam raditi. Pa, boga mi, ja mislim da se nekada u trgovačkim školama plaćala i vrednovala se i kroz penzioni staž. Znači nekad. Pa dobro, stićemo im i dotle. Dobro, jeste. Dobro, lepo. Ono što pomenuli smo mentore iz, kako se zove, iz kompanije, međutim i vi ste mentor škola, ili da? A da, mi smo, naša škola, Elektrotehnička škola Nikola Tesla, je, boga mi, dobila jedno veliko priznanje. Prepoznata je, odnosno postigla je uspeh da bude priznata kao mentor digitalna škola. A evo ja ću vam ukratko objasniti šta to znači. Znači, naša zemlja Srbija je jedna od 5 evropskih zemalja koja je ušla u projekat razvijanja digitalnih kompetencija, dokazivanja, razrađivanja daljih i tako unapređivanja. I u tom projektu je trebalo odabrati 20 škola iz Srbije koje su trebale da budu, znači, prepoznate od strane relevantnih naših organa Ministarstva prosvete i zavoda, da imaju kapacitete da postanu, odnosno da dobiju oznaku digitalne škole. Ja sam veoma ponosan što je naša škola, Elektrotehnička škola Nikola Tesla, prepoznata odmah u prvom krugu među tim prvim najboljim školama, a to uopšte nije slučajno. Mogu da vam kažem da su godine iza nas i poverenje i roditelja i različitih kompanija govore o tome, a mi smo, moram da napomenem, i škola koja je sama kreirala, izmislila, odradila takmičenje Tesla Infokup za razvijanje znanja za osnovce godinama, znači jedno priznato najbolje takmičenje u to vreme u Srbiji, sada se naravno izgubilo iz nekih razlika koji su proceduralni, pa su naši profesori godinama radili i rade u komisijama i dan danas Zavoda za unapređivanje obrazovanja na izradi matura, na izradi nastavnih planova i programa, pa smo mi kao škola osvajali prva mesta na takmičenjima. Pa smo mi kao škola imali najbrži internet, uvek imamo ga i danas, najbolju infrastrukturnu, znači razrađenu računarsku mrežu, opremu. Kad se sve to uzme i kada se zna sve te stvari, nije bilo čudno što smo bili prepoznati. Ali šta se to podrazumeva? Šta to podrazumeva? A možda je priča malo duža, ali eto, ja sam željan razgovora da iskažem. To znači da smo mi kao škola bili u obavezi da bi stekli te oznake kvaliteta, da dokažemo kroz dokaze da primenjujemo platforme za rad sa učenicima, a to sam malo pre zaboravio. Mi smo sve naše profesore edukovali za Microsoft Teams, Office 365, koristimo tu platformu za rad sa za online nastavu, ali i za kompletnu organizaciju, organizacijnu strukturu škole. Znači, sva odeljenska veća, roditeljski sastanci, nastavničko veće, pedagoški kolegovima, sastanci timova, se obavljaju preko te platforme. Zatim, znači, kvalitet naših časova. Znači, poslali smo dokaze kako izgledaju časovi koje naši profesori
postavljaju učenicima, kako sarađuju sa njima, kako rade, zatim kako koristimo u razmeni informacija, saradnja sa drugim školama, opremljeno škole, kakva nam je mreža, kakav je znači, internet koji imamo, brzina interneta i još različiti aspekti. Kroz te različite aspekte i kvalitet tih dokaza mi smo stekli oznaku digitalna škola, ali osim što smo stekli znači, tu oznaku, da imamo sve oznake kvaliteta, dobili smo i još jednu nagradnu, znači da smo mentor škola. Da, što znači da trebate nekome da budete, znači, je li tako? Da, aha, da smo došli dobro. Do suštine, malo duže kažem priča, da smo sad mi kao mentor škola svim onim školama koje hoće, treba da steknu tu oznaku digitalne škole, one treba da idu našim putem, odnosno da se konsultuje, da im pomognemo kako se to stiče, šta je to mentor škola, koje su to oznake kvaliteta, šta oni to treba da poprave u svom radu, da bi se broj tih digitalnih škola značajno uvećao. Aha, pa ima oni koji traže vaše mentorstvo? Pa evo, mi smo tu oznaku dobili pre nekih 20-ak dana i sad će biti svečana dodala gde će nas, ovako, da tako kažem, promovisati zvanično u digitalnu školu. Za sada smo znači, stavljeni na sajt koji sa svim tim oznakama i obavešteni o tome, ali svečana promocija i dodeljivanje zadataka, jer da vam kažem, nikad slava ne ide bez tako obaveza, tek sledi. Dobit ćemo sigurno neke škole koje se budu javljale i raspored da ih pratimo i da im pomažemo. Da. Ne moraju iz Niša da budu. Ne moraju da budu, da vam kažem. Pa mi smo sarađivali sa školom iz Užica, ona je nama bila, da tako kažem, mentor škola u ovoj MS platformi. Sarađujemo sa tehničkom školom iz Užica, imali smo baš na polju ovih dokaza mnogo sastanaka gde smo razmenjivali neke iskustva i opet neke dokaze. To se sve sada radi online bez ikakvih problema. Tako je, sad uopšte nije važno ko se gde nalazi, pa i u svetu negde, a kamoli ovde kod nas. Komunikacija je čudo. Jeste, jeste, čudo. Ne znam koliko je baš dobro u svakom slučaju. Pa sad, da li je sve dobro? Ne može sve da bude potaman, ali dobro. Slažemo se, ali tako je vreme. Jeste. Ono što takođe, čime takođe možete da se pohvalite, to je Decide, ili tako? Jeste Decide projekat, odnosno projekat dijalog o zapošljavanju mladih, inicijativa i dualno obrazovanje u nekom našem prevodu, gde smo opet prošli kao jedna od pet škola u Srbiji, opet na preizboru konkursu ministarstva i GIZ-a, Nemačke razvojne saradnje, gde smo dobili jako dobru opremu, puno edukacije i koja nam je pomogla i za ovu digitalnu oznaku i digitalnu školu. I znači, jedna izlazna veličina ovog projekta je u stvari da mi budemo regionalni centar kompetencija. A to znači da osim što smo podigli kvalitet obrazovanja i opreme u dualnom sistemu redovnom, znači da mi i u vanrednom školovanju, znači to su programe za obrazovanje odraslih, za ciljne grupe iz određenih kompanija, recimo Johnson Electric, DMV, Sumtobel, koji ima potrebu za doškolovavanjem, znači iz određenih modula, iz određenih oblasti. Mi smo, kažem, vođeni opet tim projektom i naravno uz stručno znanje i angažovanje naših profesora koji su uložili veoma veliki trud znači u svemu ovome, skupili kompletnu dokumentaciju i predajemo je u ponedeljak ministarstvu i nadam se za mesec, dva da ćemo dobiti odobrenje da se bavimo tim programima i to su dva programa. Jedan je od ovih što sam već nabrojao, električar, i on je sa 960 sati, veoma zahtevan program, ali on sastoji iz pet modula. I modularno može da se izuči i onda se dobija neka uverenja ili sertifikacija ili potvrdu za svaki od njih. Nekom je potrebno da zna samo, recimo, električne instalacije, nekom je potrebno da zna upravljanje elektromotornim pogonima ili neku treću oblast. Ili sve. On se javi za to. Ili sve. Tako je. Kada izuči sve, on dobija kompletno sertifikat da je prošao sve i da je, to je, znači, kažem, u organizaciji ministarstva. Ministarstvo nam daje odobrenje da se time bavimo kroz proširenu delatnost. Agencija za kvalifikacije
koja sve kontroliše da li smo uradili dobro i imamo na kraju i opet eksterno polaganje, kontrolu u polaganju ispita. I to je za električara, ali imamo još jedan. Mi smo opet bili jako neskromni. Dobro, to je odlično. Mnoge škole, od tih škola koje su radili su samo jedan program. Mi smo rekli ne, odno dva. I za industrijskog mehatroničara specijalistu, to je sad na petom nivou. Znači, to je specijalista, treći, četvrti, peti. I to je znači za sve one radnike koje rade, opet da nabrajamo ove sve firme, a završili su ti učenici ili našu školu ili neku drugu i potrebno su im neka posebna znanja iz robotike, hidraulike, pneumatike, opet pogonskog upravljanja nekog koje je u okviru mehatronike, gde se uči dijagnostifikacija, znači određenih nekih procesa, gde su kvarovi i kako se otklanjaju kvarovi i svašta nešto uz najsavremeniju opremu. I kažem, tu sad očekujemo kroz tu saradnju da se i sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, sa Savetom za zapošljavanje grada Niša, u čijem sam ja i savetu, da tako kažem, tako da eto, to su sva dobra obaveštenja za one koji će trebati dodatno znanje, a ići ćemo još, sada sledeći korak, priznavanje prethodnog učenja, ako ste čuli šta je to, da vam kažem, znači to je jedan logičan sled, čim završimo ovu akreditaciju idemo na tu sledeću. To je ono, ako znate, sigurno znate puno ljudi koji su završili neku srednju školu, recimo mašinsku ili nije bitno građevinsku, a savršeni su električari, jer je elektrika zanat. I pošto on ima školu, ima neku diplomu, dobro. Ima znanje, ali nema kvalifikaciju da bi se bavio time. A to mu je neophodno da bi bio na nekom radnom mestu u nekoj firmi. On, znači, kod nas dođe sa svojom diplomom, pokaže praktično znanje koje je opet predviđeno kroz određeni broj sati i dobije i tu kvalifikaciju električara. Bez da polože one opšte predmete koje već polagaju. Nema polaganja opšte. Eto, to je nova mogućnost u školovanju i to će biti, to je jako interesantno. Kad to kreće da se... Pa ja se nadam u toku ove godine. A kako ćete te projekte sve, sada kad je korona, kad nema ni on više online nastava? Pitate, verujte mi, znači sve ćemo, a da vas podsjetim da smo i skening centar, znate tu priču, da sada opet ide završni ispit za osnovce. Mi smo, već ulazimo u pripreme, opet će... Već? Pa da kažem, znači kreću sastanci gde ćemo izdefinisati po tom nekom planu. Opet će biti sva distribucija svih testova iz naše škole. Pokazali ste dobrim prošle godine. Pa mi smo bili najbolji. Ne dobri, nego smo dobili sve pohvale i školske uprave Niš i ministarstva prosvete. Pomoćnici ministra su se lično zahvalili elektrotehničkoj školi Nikola Tesla na preciznosti, na upornosti, na proceduri koju smo imali i kao zahvalnost ćemo dobiti opet posao. Dobro, to tako ide. Znači, ko je dobar, on stalno radi. To tako ide. I postane partner ministarstva i opet ćemo dobiti neku značkicu, oznaku kvaliteta i tako. Dobro, hvala vam mnogo što ste danas bili moji gosti. Ja sada mene uopšte više ne čudi što toliko broj đaka upisao elektrotehničku školu. Ma ja sam gotovo siguran da će svih 8 odeljenja koje su planirani planom upisa napuniti bez ikakvih problema, ali eto, ono što nas raduje je što su ona uvek puna, ali svake godine sa većim pragom upisa, sa većim bodovima. Pa dobro, prepoznaju. Tako je, naša deca su sve bolja, roditelji su sve zadovoljni. Jeste da ima zaista problema svuda zbog ovog načina školovanja, ali mi se maksimalno trudimo da to nekako kompenzujemo ovim našim digitalnim znanjem i metodama koje koristimo. Ništa nije kao što je bilo pre, ali se nadamo da ćemo se uskoro vratiti, da damo i onu našu dobru poznatu toplinu, jer mi smo škola čuvena i po tome kao bezbedna škola.
i topla škola. E, lepo, ja vam želim da što pre đaci krenu da osete tu toplinu i ljubav koju vi pružate njima. Hvala vam mnogo što ste danas bili moj gost. Želim vam puno uspeha nadalje, pa se vidimo tamo kada ovaj design krene, ili tako? Da, hvala vama na pozivu. Javit ću se sa novim vestima, verovatno već ubrzo. Hvala vam puno. Dakle, evo, i ovom lepom pričom završavamo današnje druženje. Hvala vam puno što ste i danas bili sa nama. Vidimo se ponovo u ponedeljak u 15:30. Do tada ostanite uz televiziju Zona Plus. Prijatno.